I sami znate da je u posljednjih nekoliko godina u Pirotu otvoreno nekoliko trgovinskih lanaca, konkurencija se povećala, ponuda je povećana, a sada toj listi dodajemo još jedan trgovinski lanac, Svetofor, i sama si je napomenula da će sutra biti svečano otvaranje, ali više detalja o tome šta je Svetofor, šta se nudi sa Gordanom Vičić, regionalnom menadžerkom Svetofora. Hvala na vremenu, vi ste uveliko u pripremama za ono što će se dešavati sutra, lepo snabdeveno, mada očekujete robu i danas. Pa kako Svetofor predstaviti našim gledalcima? Ovako, ovo je naš 19. market koji smo otvorili u Srbiji. Svetofor je prodavnica niskih cena, stvarno niskih cena. Mi imamo tu razliku u ceni koja je 20 do 50% niža od konkurentskih, tako da ovde kupcima nudimo zaista niske cene, asortiman je negde oko 400 proizvoda, tu je roba uglavnom domaćih proizvođača, imamo nešto i ruske robe. Znači, najbitnije su naše niske cene koje su od 20 do 50% niže od cena konkurenata. Veliki objekat, nekoliko kvadrata? 1100 kvadrata je objekat, uglavnom svi naši objekti su tako 1100-1200 kvadrata. I kako poslujete u Srbiji? Da li ste zadovoljni? Kakve su povratne informacije kupaca? Čini se da je to u stvari najbitnije u celoj ovoj priči, mada imate neki signal jer je juče bilo, može se reći, neka vrsta probnog otvaranja. Bilo je ljudi, kupovali su, šta kažu? Bilo je veliko interesovanje kupaca juče na tom našem tehničkom otvaranju. Kupci su zadovoljni kako proizvodima koje su kupili, tako i cenama. Spiroćanci, dobri domaćini, kako su se pokazali, pošto je ovo bilo potrebno i pripremiti i opremiti. Tako je, Spiroćanci su dobri domaćini. Želim vam mnogo uspeha u radu, a poštovani gledalci, vi u narednim minutima ćete saznati i više. Hvala još jednom i vama. Više detalje o tome kako će sve to funkcionisati, ono što negde sve nas zanima je kakvo je radno vreme, koje su povoljnosti i da li će biti nekih novih mogućnosti za sve vas koji ćete ovde pazariti, tačnije za sve nas, naravno, sa Irenom Filipović, moja prezimenjakinja, mada nismo u rodbinski vezama. Šefica objekta, je li tako? Tako je. Samo ću se nadovezati na reči moje koleginice da ovim putem pozivamo sve građane Pirota i okoline da dođu sutra u 11 časova na svečano otvaranje našeg objekta i da se uvere zašto smo različiti i od ostalih u regionu. Ono što će biti potrebno da svi znamo je kako je radno vreme, kako ćete raditi i naravno kasnije o povoljnostima za sve potrošače. Radno vreme objekta je od 8 do 20 časova svakog radnog dana, od ponedeljka do nedelje, tako da dođite i uverite se o čemu sada pričamo. Neke povoljnosti hoće li biti za kupce možda nešto što je, u stvari, to je neka vrsta borbe za tržište, je li tako? Jeste, jeste. Imamo dosta niže cene od ostalih, tako da vidjet ćemo sutra kako će biti. Flajere već možemo da vidimo, je li tako? Na nedeljnom, pretpostavljam, nivou izlaziće oni flajeri ili već, kako se to sad zove popularno? Pa flajer ili letci ili katalog, tako da biće. Ali informisaću se građani i preko društvenih mreža, to sam primetila da imaju. Preko društvenih mreža, preko Instagrama, preko Facebooka. Imaće one QR kodove preko mobilne aplikacije da sve to provere, da vide i da dođu, da se uvere lično. Hvala vam na ovim informacijama i vidimo se sutra na otvaranju. Još jednom, u koliko sati? U 11. Hvala još jednom. Hvala vama. Hvala i Gordani, hvala i Ireni. Naravno, mi ćemo iskoristiti priliku da odmah posle uključenja malo prošetamo. Eto, mi imamo tu privilegiju da vidimo da li zaista Svetofor nudi ovako dobre cene, ali u svakom slučaju odlična ponuda i što se više širi ta mreža, to je mogućnost za sve nas potrošače da kupimo nešto povoljno i da uštedimo neki dinar.